A. Lol. Samo ne moraš overhealat, bespotrebno. To je ono kad njemu napravi jak damage. To ti Bolje je... smo počeli sad nego prošli put. Mislim sad. Stakovi ljudi. Aj sad stepenici. Spirit. Spirit. Ko još ima? Ko još ima? Spirit. Ne, Alo, ej. a dobro je blizu. Da nije blinko, Da nije blinko. Jesam Nemojte stari. kuksa Zato da uopće, mu nije ne bilo dirat, blinka, ne dirat Sad njega, stani, stani. nemoj ni dirat njega, to će mu u sekundi srušiti. Ajde odi. Dobro, meni ne radi ni tu. Dobro, čekaj. Sad nije. Ne još jedan ide. Ne još. Sad Nemoj. ajde, maži polako, polako. Ne još, nemoj. Dobro. To je to. Eto, tako. Sad će reći can you feel the cold hand? Cold hand. Sad gledaj. Čekaj. Sijam sunce ti poljubim. Znam. Joj, dala mi Unchained Magic, joj. Tak se bojim. Heroizam! Šalim se! Nemoj se šalit, Jakov drži na okidaču. Sad će R. Aj prek. LOL. Ajde. Ajde ovo. Tako. Pa da. Bravo, Onda bravo. su fiksali jer Hunter ne bi trebao dobijati. Sump koji je markan, pogledajte koji ima skalu. A joj uzem, gledaj, ja... Ne, Jenki, gledaj sam se. Nemoj Ovaj to je. drugi nemojte napadati. Neka ona svoj bijes iskali. Ne ga pete. Aj sad, Nemojte razbijaj, loviti, razbijaj, sad. Ma ne brini. Ajde, odmah. Aj sad. Evo je. Bloodlust. Koji ima? Ajde. Jenkin. Jenkin tam na vatru gdje je bila. Tako. E tu, to. Dobro je. Spirit preko. Spirit trči. Kog je zaledio? Pa neki bot ga prati. Sad ja imam, Alteru, jo. Alteru. Nemojte uništiti još to. Treba se ubiti tom. Ne. Ajde. Pazi. Ajde, healaj sad, healaj dobro. Razbi Ili moj Alteru brzo, se brzo razbi daje. moj brzo, razbi brzo. Razbi tu, brzo. Kuks. Koks. Drž se Nordi. Ne, ko ide k meni? Nema k meni iti, jebote. Dora ubiti Ljudi. ovog mage'a. Pa jedan samo ko ima.
Skrivaj se. Ajde, ubijamo je bre, opušteno. Samo polako. Sad ignorirajte ignorirajte. DPS-e. Ruši bossa bre. RDPS tumba. DPS-e. To bre. Ajde, bravo. Bravo. Aj razbij mene. Ti mage, joj, moraš mi pazit. Već si 2 puta zeznuo. Daj da vidim tenčak. Sad ide gospodin. O bome. Ne znam, Ordi je bolji ovaj ili ovaj moj, nisam siguran. Kaj imaš ti? Ja imam hit i armor penetration, mislim da je to bolje. Ne znam. Je zlomio od ovog mjesta. Zlomio majke mi. Majke mi, ja. Da? Sad će biti. A joj, ko ne zna, a Spirit ne zna sigurno. Na njemu će prvi nekrotik doći i on će prvi ostati. Samo gledajte. Šalim se. Joj, majko Isusova, ko to ne zna, ajde da vidimo. Znači... Pa šaman je dobio čest. Pa da. Ovak. Tank, znači Nordi stoji tu. Ti stoji. Pa da. Ajde, imaj. Prekini slobodno sad. Znači ti budeš tu stajali, tu budeš tanka Lich King, Lich King bude tu stajali napada tebe, MDPS stoji tu i napada Lich King.